ljudi, moj ime je Filip, dobrodošli u novoj epizodi. U epizodi, kao što ste vidjeli po naslovu i po thumbnailu, ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Samo da ukucamo ovdje ime sveta, koji će se zove, idemo ovako velike slova, idemo veliko YouTube. To samo će kucamo tako YouTube, idemo Create New World, znači sve iz početka. Sad ovako to stavim da vidim koliko traje video, dobro. Ako se pitate koga imam skin, ajmo to odmah skin da pokažemo. Znači, ovo je slično kao KCL, samo što... Dobro, bukvalno je isti, samo što druga boja, znači plava, njegov je crveni. Znači, ja sam ovaj skin dizajnirao, isti je, znači uzeo sam od KCL, samo što sam ga u ovo KC obojio plavu boju. I sad sam ovo ostavio u plavu boju, zašto mi je lepše. Lepše je plava boja, zar ne ljudi? Svi pišite u komentarima hashtag plava boja. Da. I nadam se da ste se zaželili malo serijala Minecraft preživljavanja, pa da počnemo. Znači, ajmo prvo da cepamo drvo. Možda evo, bagno. Znači, za početak samo će nam trebati 3 loga. Šta baguje, bre, stigice. Samo za početak će nam trebati 3 loga. I pišite mi da želite da se updateamo na veću verziju, ne znam, .15 ili na bilo koju. Pošto, ne znam, možda vi mrzite ovu verziju, ja je božna, zašto, ne znam, nekako mi je bolja. Ne baguje toliko, a ona već malo više baguje. I kad bi snimao, mnogo bi bagovalo i nije to znači dobro. Priznajte da bolje ovako sa kada snimam ovaj Minecraft običan. I pišite mi u komentarima da li da updateam verziju. To me zanima. Znači, za početak uzete samo, brate, bar po meni mislim da morate da uzete 6 cobblestona. Ja tako inače počinje. Znači, uzem 6 cobblestona i pravim ovo sekiru i kram, zašto mi je to najbitnije stvar na početku. Da imate, to mi je znači najbitnije. Sad uzete kramp, idete da majnujete. Znači, to ja radim i tako se bukvalno igra Minecraft. Tako vam je najlakši način. I da imamo samo video koliko traje. Dobro, traje 2 minuta. Dobro, znači samo ćemo malo cobblestona da uzmemo, mislim ne malo ćemo da uzmemo više. Izvinite ako ne vidite ništa, zato što nemam više bakle. Nadam se da vidite nešto. Ovo ugalj, nije učinilo mi se za zemlje da je ugalj. Znači idemo ovdje još jedan uvis. I znači za početak, ne znam da li ljudi želite da se u zemlju zakopam ili da napravim odmah u prvoj epizodi kuću, ali meni bi bilo lakše sa ne znam vama da gradimo drugu epizodu. Znači, ovo je sezona 2, sezona 1 mi se ljudi nije sviđala uopšte. Znači, preživljavanje mi je dojadilo, ako mi verujete. Zato što nije nikako sad specijalno preživljavanje. Baš je bilo, znači, nisam volio ljudi to preživljavanje. Zbog bagova, znači, vidjeli ste sami da mi je mnogo bagovalo. Ali sada sam ugodio fon i sada je mnogo bolje. Bar mislite je mnogo bolje, ne znam kakvi su videi. Ne znam kako će da budu videi, ali mene ljudi ovdje ne baguju sad kad igram. A u videi će vidim. Kao što vidite, evo sada cepamo još ova drva. A što će nam treba za kuću. Ja ću u sljedećoj epizodi da napravim kuću, ali sad ćemo uzeti materijale. Isto da imamo i možda će za nas da probamo da nađemo neku ovcu. Da je zakoljemo i da uzmemo malo vune, zašto će vune da nam treba. To nam je najbitnija stvar za početak. To i ugalj, to su preko potrebne stvari. Ovdje sam vidio još jedno malo drvo. Nije malo, veliko je drvo. Sada samo da stepamo ovo. Ili ljudi danas. Joj, šta je sve, ne samo danas govorim. Ili ljudi u ovoj epizodi da napravimo kuću, pišite mi u komentarima, ajde u ovoj epizodi. Samo što mi treba belog drveta, a belog drveta ko što imamo da nema. Tako da moram da nađemo bijam belog drveta. Primio sam malo fall damage. Nema veze. Ajde bre, belo drvo, eno ga. Eno ga, jedno drvo. Kada ćemo od jednog drveta da napravimo celu kuću. Treba nam samo... Kad bi nam dali 16 komada, to je bilo super. Zašto nam 16 komada treba za stubove od kuće. Ja sam planirao od belog drveta stubove. Da.
kao što vidimo da nema više nigde belog drveta. Tako da, eno ga, sekirče. Da, vadi sekirče odmah. I neće da uzem ni malo viška, znači još je tačno mogu, treba stvari, ajde uzet ćemo. Možda zatreba za nešto. Ljudi, ja sam samo teo na brzinu da kraftam ovo, da ispečem piletine, stavit ću ovo drvo ostalo, to ću da stavim. I što sam ja sad teo, nešto sam teo da radim, da, teo sam ove da pretvorim u, ne u to bre, teo sam još drva da cepam, dok sam se zbunio jedno. Koliko već video traje, pa dobro, 5 minuta, šta je, to je malo. Moramo da cepamo još drveta da bi mogli ljudima da napravimo kuću, znači treba nam još drveta, znači koliko drveta nam treba. I ja ću izgledat cijelu epizodu da budem gladan. Znači, evo ga, imam malo čikina, a bolje da ne umirem, brate, mora da jedem. Minecraft je težak, nije to lagan život. Jer dušo Minecraft je lagano da praviš kuću. 300 puta je lakše, ali dobro. Ajde, sad ćemo da uzemo ove stvari. Ne bre da baciš sekiru, debilu. Ovo je moj debil iz Minecrafta će da baci sekiru. Smiješ ti sekiru da baciš. Sada da pretvorim se u okud. Znači uzet ćemo jedan štek. Samo da maknem iz inventorija. I što mislite, da pravim kuću? Ja bih hteo, nekako da ima mnogo trave, nekako ne volim je ovde. Ja bih da napravim novu čistinu tamo. Zato što lepo će izgleda, vidite, baš velika čistina. Samo se ovo malo trave što ima da pokosimo. Ovo sve ćemo također da maknemo, da se nije lepo. Bar meni nije lepo. A sad vamo, ne znam. I ajde da krenemo, znači 4 blokovi, 1, 2, 3, 4. Dobro, sad idemo sa plenkove, tamo pa imamo 5. Znači 5 puta 5, idemo napravimo kuću. Isto ono malo za početak gdje imamo da spamo. Ajmo još jedno, to. Jedan će da bude dosta mala kućica, ali ljudi za početak bolje išta nego ništa. Znači, to stavljamo ovo i ovdje nema više drveta. Možda treba će mi još drveta sigurno za pod, ali dobro. Zaboravim sam da napravimo lopatu. Zacepat ćemo rukama glas. Samo da napravimo kuću. Lagano ćemo da napravimo, zašto je mala, drugo da je velika, pa da se mučimo, ali mala je. I pišite mi da li želite da smanjim zvuk iz Minecrafta, može vama jako, ali meni doslovno nije jako. Meni uopšte nije jako i ako želite da smanjim zvuk iz Minecrafta, pišite u komentarima. Uspite sada cepamo ovaj glas, zašto smeta. Samo koliko već snima, 8 minuta, dobro. Znači, samo da zagradimo mi ovo. Ne da zagradimo, nego da nemamo još plankova. Morat ćemo da napravimo 2 komada radi jednog reda, nema veze. Trebamo i krov da završimo, vidite. Ja sam zaboravio to na to. Treba će nam još drveta, mi ćemo celog drveta da potrošimo. Još 20 komada sam napravio, nadam se da će da bude dovoljno. Ljudi, inače, pišite da li kod vas duva vetra, ko mene ljudi košava, znači, ubija, znači, košava je jedan od najgorih vetra, ko nije znao, ode kod nas, u Srbiji. Košava je ljudi najgori vetar, zašto je mnogo jak, brate, mnogo jak vetar. To je jedan od najjačih vetra u Srbiji i u bilo kom gradu, znači, košava. Mislim u Beogradu, to jak je košava, ali već i druge zemlje ljudi nije tako tornado je znači. Uvijek sa tim tornado je znači. Sve ćemo tu još jedan blok, tamo je još jedan blok. Ne znam što napravi ovu ručku, lepo izgleda. To se mi full ova ručka. Ide vam na živce, ali da.
od svog sela, da. Točno za kuću, ljudi. Znači, mi smo kuću završili, samo što nemamo vrata, to je jedna mana od kuće. Ali sad ćemo mi to. Evo, imamo odmah jedna vratanca, mislim, nije jedna, već 3 komada. Mogu da koristim ovaj lever. Wow, not genius. Sada sam mislio da imam peć. Imam. Super, peć tu da postavimo i ovako da napravimo jedan chest i tu da stavimo da je bespotrebne stvari, znači koje nam ne treba. Dobro, uzet ćemo samo 3 cveta. Birch, ovo mi ne treba, ne 2 perada, ne. Te samo da napravim, ako mogu, oštemače lopatu, mogu. I lepo da rasporedim inventori. Zašto ljudi, ja volim inventori da mi bude čist. Da onda bude pun gluposti. Znači ovo mi stiku inventori da mi bude nešto. Tako. Tu ćemo postaviti ovako 2 cveta, tu ćemo i taj jedan, ajde. Čisto na redin. To je to. I ljudi, to što se tiče ovog epizoda, nadam se da svi lako jeste, obavezno stavite like, subscribe na moj kanal, a do tada ljudi moji veliki pozdrav. Bok!